Oksipis. Pogledom izazivaš na zlome, teraš fotkice, zanoste danima me leraš. Lukavo namamiš pa pustiš da čekaj me, gorim od želje, jer tebe ja trebam, a ne dam. Tebe ja ne dam. Živi, nemoj da ću da dođe. Ne slušaj, ne slušaj. Ajde. A dobro, ti će reći sve jedno da je pesma Maja. Pa dobro, da čujem, bura, zvala. Fotkice zanosne, danima me leraš. Ne, ne, danima me leraš, to je to. Danima me leraš, to je. Slušaj, Lukavo namiš, propustiš da čekam. Ja govorim o želji, a tebe ja trebam, a ne dam. Tebe ja ne dam, drugi da te ima. Dragolestim osmehom smiješiš se svima. Ja ludim od besa, ona se igra, sa mnom se zeza. Ona kaže, pazi što pričaš, ne bismo smeli. Ma nema ono kome ne želi. Ja sam od svih tih klinki gora, postaću tvoja noćna mora. Da me kupiš, nemaš tih para, nema tu ljubavi, nema ni žara. Izvini mili, nisam kone, za mene spremaj milione. A ja kažem, gdje sam ja? Klasik. Čekaj, čekaj. I te poljubce smo mi stavili, nisam slučajno. Ne, ne, ovo su Miljanini poljubci, ja uzavljam. Dobro, dobro, dobro. Bane, vidi se da je ona inspiracija. Dobro, u nekim dijelovima da. Evo ga, ona je sam treza. Draga me čeka, traži da se vratim, sve će da oprosti, sve će da shvati. Ja ludim od želje, mira mi ne da, anđeo iz pakla na zlome tera. Da,